Trka za zdravlje održava se još od 2000. godine, a ovogodišnja bit će održana u nedjelju 23. aprila sa početkom u 10 časova kod spomenika Milovanu Glišiću, dok je cilj kod konjiškog kluba Degurić. Prvih 15 godina zaista imali prilično veliki broj i nesporazuma i neshvatanja. Poenta je bila da se u kontinuitetu održi 15 godina, pa onda to preuzima Atletski savez Srbije i naravno uključio se u organizaciju preko Sportskog saveza Valjeva. Tako da od tada znatno lakše ide sve ovo skupa, a da je trka nešto što je neophodno, pogotovo danas deci kad ih je sve manje na igralištima, sve ih je manje na sportu, ovo dođe kao nekakav poseban poziv da se okrenu fizičkim aktivnostima, pre svega zbog sopstvenog zdravlja, a u celoj toj priči je i poenta na zdravoj okolini, na ekološkim standardima, u očuvanju reke Gradac i njenog korita, što ovim naravno mi smatramo u organizaciji da dajemo nekako svoj doprinos. Trka nema određeni cilj i grupu, ciljnu grupu. Znači svi mogu da učestvuju, počeo od najmlađih iz predškolskog uzrasta do najstarijih koji mogu da došetaju do cilja. Uopšte nije bitno da li će trčati ili će došetati. Naravno, neke nagrade su tu pripremljene u vidu ovih diploma, medalja i pehara za one najbolje, najuspešnije. Obratili smo se školama, u ove godine su imenice škole kooperativnije prihvatile i prišle celoj ovoj priči za razliku od nekih prethodnih godina i nadamo se da će biti masovnije nego prošle i svih ovih prethodnih godina. Mesna zajednica Gradac podržala je ovu akciju, kao i mnogi sponzori. A naravno da ćemo da podržimo sve ono što je važno, prvo za naše naraštaje, za decu, za mlade, a drugo i za nas starije, naravno. To je prosto i rečeno i u sloganu, borba, ja bih rekla i bitka za zdravljem i da se deca sklone sa drugih nekih svojih aktivnosti koje su danas uvrežene, da se bave sportom, da se bave trčanjem, da se druže i tako dalje. Ja ovom prilikom, naravno kao nov predsjednik mesne zajednice, podržavam sve ovo i veoma mi je drago što sam učestvovala u toj organizaciji, organizacioni odbor, Sportski savez Valjevo, grad Valjevo, puno sponzora je bilo, ja moram svima da se zahvalim, divno su nam izašli u susret, bilo je ljudi koji su tražili za novac da rade, ali je mnogo više bilo ljudi koji su volonterski odradili i sponzorisali sve ovo za trku. Ja nisam verovala koliko to sve košta, zaista puno košta, i još jednom puno im hvala. Naravno da ću ja ispred mesne zajednice i naše skupštine da podržim svaku inicijativu koja je ovakve vrste dobronamerna, sjajna, dobra, pozitivna i tako dalje. Ova mesna zajednica nastojeće da podrži razne akcije kako za mlade i decu, tako i za starije. Pa mi smo imali ponudu Doma zdravlja da jednom mesečno dođu u mesnu zajednicu par sati da vrše preglede ne samo starijih ljudi nego i mlađih, ne znam, šećer, srce i tako dalje, pritisak. Međutim, mi u mesnoj zajednici u našoj zgradi nemamo definisano grejanje. Nama je najvažnije da rešimo pitanje grejanja. Meni su rekli da je najekonomičnije i najbolje kupiti dve klime, jednu u velikoj prostoriji, jednu u maloj dole, gde bi narod kada se iskine da mu bude toplo, da ne da posle toga na sebe i ide kod lekara. Ja ovom prilikom mogu da se obratim dobronamernim ljudima, firmama koje su na našem području mesne zajednice Gradac. Javite mi se ako hoćete da donirate, da sredimo, ja sam rada to da uradim i da napravimo te neke aktivnosti u mesnoj zajednici svaki dan po drugu aktivnost, čak i za decu, ne samo za stare ljude, ne samo za penzionere, ne samo da se igra šah, domine i tako dalje, nego da se rade baš kreativne radionice koje bi spojile i mlade i decu i sav uzrast. To je moja ideja, to je ideja uopšte skupštine mesne zajednice, tu su u skupštini mladi ljudi koji to podržavaju, ja samo kao predsjednik to iznosim i kažem. Trku za zdravlje, pored mesne zajednice, Atletskog kluba Metalac i mnogobrojnih sponzora podržali su i Dom zdravlja Valjevo, policija, ali i vatrogasna služba koji će ispratiti ceo kros.